ljudi, evo nas ponovo u ovom gamepsu. Kao što vidite, igrat ćemo Minecraft preživljavanje. Da, ponovo Minecraft preživljavanje. Zašto? Pa eto tako igra mi se novo. Da, ima. O, moj bonus chest. Oh my god, lucky block. Hajde da otvaramo. Ne počinjemo novo preživljavanje, počinjemo Lucky Block PvP. Kao što vidite, sada vidite, dole ćemo skočiti i ubiti vider. Tako da, hajde, izvinite ako mi je glas drugačiji, ali tek sam se probudio. To. Ove levele još imam od kad jer sam otvarao Lucky Block. Još. Lucky Block. No. Ne. I sad sam se stvorio vamo. Ljudi, pa sami ćemo onda praviti videa jer ovo me smara i to žešće. Stalno ja umrem od nečega. Imam keep inventory, imam sve. Da, pre nego što išto uradimo od ovih Lucky blokova, imam i mod, još jedan mod. Vidite, imam stadion, ali to sad neću pokazivati. To u sljedećem klipu kako se Lucky blokovi prave. Otvarat ćemo ih malo, poneki challenge, možda i dobio sam ovaj sword. Koji je golden? A daj pono! Znači ja sam i pre otvarao ove Lucky blokove, samo nikad nisam snimao Lucky blok. Ajde se mi odaljimo malo od svih ovih stvari. Sword. Zanimljiv. Konj. Ti ješ prvi umret. Pre nego što sam počeo snimati, ja sam imao 130 FPS-a. Sad imam 20. I crkava. Može. Pau. Dragon egg. Ljudi, znate da sam ja jednom dobio Dragon egg sa -40. I funa mi ne. Ne znam da li ćemo uspjeti ubiti videra, ali ja... Ki. Razbi travu tu. Udavit ćeš da razbi travu. Wow. Uspjeli smo. Vidite? Neki su mislili da je nemoguće pobjeći iz toga. Ali ja sam im dokazao da je moguće. Ke. Hajde mi da otvaramo svojim jer me mrazi stalno da uzimam pickaxe. Ne! Ne, Bob. Bob je nepotreban u ovoj igrici. I vi ste nesrećnici ako dobijete Boba. Tek tako da vam kažem. Lucky fishing rod. Nismo dobili ni jednu rudu. Pa dobro, ne baš ni jednu, ali ništa nismo dobili. Nemam enchanting. A da imam, sad bi bili ekstra. Lucky blokove, čak i ako ih posrećim. Ne, ajde, stani ovdje. A ne. Da vidi. Koji je šit? Evo ga da prestane kiša. Jer kiša mi ubija FPS. I to jako. Evo ga, prestala je. Time
Ne. Ok, evo ga, hajmo da krenemo dalje. Na 3 laki bloka smo propustili. Šta se radi? Umreli smo. Jaoj, ne kvarac. Sve samo ne kvarac. Pukli helmet. Kvarac. Kvarac. Da. Mislim da nam je negdje ovdje bilo to za otvaranje. Ne. Šta je? Ok, ljudi. Mislim da je to to. Posljednji laki blok koji ću posrećiti, ne znam zašto. Ako ubijemo ga, ubijemo. Ako ne uspijemo, ne uspijemo. Ne uspiješ. Čuti, Davide. I posljednji laki blok. Vidimo kakve čuda nas čekaju u ovom gluposti. Ništa. To! Nije ništa! Idemo! To što svi imamo. To. Sada možemo tek možda da idemo u pobedu. Protiv Videra. Napravit ću armor. Mač imam ovaj. Mačeve već imam. I još kapu. Ok, kapica. Tu ne znam da li ću imati dovoljno za sve. Taman. Sve. Imam. I ne znam više šta da radim svojim goldom. Ok, ljudi. Pokazat ću vam prvo kako se pravi to za Vitera. Ako i vi igrate mod Lucky Block i hoćete da pokušate da se borite. Znači idete u dubinu. Onda, ovaj je još jedan može. Onda uzmete TNT i flint. I valjda znate šta ću ja sad. Bilo je lepo. Pljas. Da napravite rupu od TNT-a i tako možete jednostavno da napravite. Nadam se da Vider nigde neće bežati. Sad sklonimo to. I sada hajde da krenemo. Jao, ljudi, znaš kako se može izživcirati ako izgubite protiv Videra. Da. Ok, ljudi. Tu. Pljas. I hajde da krenemo. Ok. Ljudi, poželite mi sreću. Toj beži! Ne. Ok, samo da bežimo dok se Vider ne regeneriše, onda ćemo ga napasti.
preskočiti. Znači nemamo nikakve regeneracije. Hajde, hajde. Ne, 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 ne. Znači nemamo ništa. Kako bi ga mogli ubiti, ali... Dobro, plašio sam se da će se ovo desiti. Vider mi neće dati da se popnem kod njega. I da ga probam. Ne, Videru, čekaj! Oh my god! Usro me. Prestani da me... Ljudi, nemamo nikakve hrane da se regenerišemo. Tako da, umrli smo. Ljudi, bilo je lepo, izgubili smo challenge, ne znam zašto. Ne znam, nisam valjda pazio. Wow. Ne. Daj! Ljudi, Vidar nas je pobedio. Šta da kažem, nismo imali ničem da se hranimo, nije bilo fair. Ljudi, to je sve za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Poz, tužan sam.